Dobro večer. Ja ću pokušati jednu drugu stranu Mike Antića da vam ispričam. Znači, ono kao običnog čoveka, kako sam ga ja doživljavao. Počet ću s time da vas obavestim šta je meni Mika uradio odmah na početku našeg poznanstva. Ja i Mika smo oženili dve rođene sestre. Mika je stariji od mene, ali je uzeo mlađu sestru i ostavio stariju. Tako da, da znate da je umeo i da, eto, da me prevari malo. I ja ću pokušati sada da vam par crta tako iz našeg života zajedničkog. Ja sam proveo s Mikom nekih 15-20 godina zajednički, maltene svaki dan smo pili kafu i doživeo sam Miku i kad nije bio i kad je bio. Znači, i jedan i drugi Mika je bio interesantan i neponovljiv. Ja ću samo malo se osvrnuti na ovo što je Draško rekao u Kuluster. Do sad mu nisam ništa rekao. Prvi put kad je Draško lupio u Kulusteru, sledeći put kad je dolazio, ja odem kod Miki i kažem, daj mi neke nešta. Mi smo kuće do kuće. I ja kažem, Miko, daj mi nešto da podignem onaj luster. A on kaže, ne, ni slučajno da pomeraš gore. Jer kaže, mi ćemo večito pričati o tom lusteru, kao što se i desilo. Znači, Draško je prvo kad me video, prvo je spomenuo taj luster, jer je on svaki put, kad god je došao s Mikom kod mene, on je lupio, bar je tako to luster. Tako da, taj luster i sada stoji i ne smijem ga pomeriti jer sve put kad dođe Draško, mislim da će opet zakačiti luster. Dalje, jedna stvar je isto Mika kad je pisao pesmu, onda je obično se očekio, meni nikad nije htio da čita pesmu, jer meni je sve bilo lepo i ja nikad nisam imao primetne. Ali je jedna čekao da ja dođem s posla, da dođe moja žena i onda je njoj čitao pesmu. I ona, ja ti sam kažem, Miko, ovo ne valja. A on se nakostreši, besan, svađa se, posvađaju se, ode demonstrativno i sutradan, evo ga, sačeka nas i donosi, on je izmenio, jesli izmenio je po svome, ali je izmenio, znači i uvek je voleo njoj da čita, a meni nikad nije čitao pesme, jer ja sam ono u vlakačka, sve je dobro, odlično, Miko, fino, sve, i on je ukapirao da od mene nema koristi, tako da, sledeće, ovako, šta se, ja sam Miku upoznao i Mika, ne samo što je pisao dobre pesme, Mika je bio odličan majstor. Ja i Mika smo gradili jedno pola godine jednu terasu, pošto smo kući jedna do druge, mi smo gradili terasu. Mika je sve za nade znao. I mi smo radili, od njega sam učio jednu stvar. Kaže, kad smo radili nešto, i sad već je večer, ja umoran, radio prepodne, sve, ja hoću da idem da spavam i da gledam televiziju. On kaže, ne, moramo završiti, evo Miku sutra ćemo. Kaže, ne, ako ostaviš sada, nikad nećeš završiti. Verujte, jednu česmu trebalo je još nešto da betoniramo. Nismo, evo, stoji još uvek završeno. Znači, i posle toga sve sam gledao da zaista ga poslušam i da završimo na vreme. Dalje, imali smo jako puno susreta, znači Mika je meni dovodio u kuću puno ljudi poznatih koji su dolazili i imao je jedan manir, znači sa Draškom to nikad nije uradio, ali jednostavno dovede kod mene gosta i sedemo mi i pričamo i on kao ajde i ode i nema ga. Ja se sveća, ja sam do negde 2 sata ujutru sa Miljom subotom pričao, jer smo ne smo dan više ni šta da pričamo, jer je Mika otišao i išao da piše i šta, jer on se ispričao, a sad i uvijek je dovodio kod mene. Dakle, da, dalje... Ja sam dolazio sam. Da, ili kad si dolazio, on je ostajao s tobom. To jeste, to moram priznati. Dalje, imao sam
situacije sa Nikom u periodu kad nije bio. On je jedno, ja ne znam, da, 10, možda 15 godina, ali zaista nije. On je isto bio interesantan i, ovaj, i produktivan i sve. I mi smo, sećam se, išli od Novog Sada, u Tabanoviće, po neko prasa. Kupimo prasa, uglavnom po neke rodbine. I mi smo od Novog Sada, preko Šapca do Tabanovića, pa ja ne znam da li 50 kafana smo obišli, nigde nismo bili, ali on je svugde morao, jer gde god je ušao, tu su ga odmah dočekivali sa radošću, sa, znači, to je, za mene je to bilo nepojmljivo, ja toliko kafana u životu nisam posjetio, no, na tom putu, dok sam išao s njim. Isto, jednom smo se, ja ne znam da sam dosadan ili nisam, ja ću još malo pričati, te sve emocije koje sam ja doživio s njim, zaista su mi, ovih dana sam se prisjećao, kad sam počeo da pišem, šta da kažem, pa poslije kad sam počeo da pišem, to malo ne dugo bilo, i onda sam ostio pročeo da se setim sebe. U Subotici se davao Garavi sokak Mikin u pozorištu Subotičkom, i mi ovako porodično svi krenemo i odemo da gledamo, i kad smo se vraćali, još smo negde se zadržali, dobro, bilo je negde 2 sata i mi dolazimo u tu pred Novim Sadom, neka kafana, i mi kad kaže, ajde popijemo kafu. Ja kažem, da ćemo evo 2 sata sve. Kaže on, ajde. I mi ulazimo i ovi na ulazu kaže, ja, što je bio, kaže, ne, fajrot je zatvaran, a tamburaši da spazi biti da gine. I kad su krenuli pesme, verujte, mi smo do jednog 4 sata ujutru, non stop, samo su njemu bili pisali, pevali i svirali. Tako da on je bio čudan. Mi smo imali situaciju da, jer on je i obične poslove obavljao. Mi smo kupili jednu kosinicu, pošto kosimo zajednički, pokvari se. I sad trebalo je preko Zmajovine ulice da se pređe, tam negde kod pozorišta bio neki servis. I ja kažem, Niko, ajde pustiti mene, ja ću gore, mene niko ne poznaje, a šta ti sad da govoriš? On kaže, neka, neka, kaže, ja kad god idem tako, ja napravim posao. I zaista, mi idemo u Zmajovine nekoga sretne, kaže, Niko, hoćeš da recituješ, ne znam, tamo pravimo neku tu. I Mika meni kaže, jel vidiš, da si sad ti gurao, te niko ne bi ponudio, kaže, i ja bi ostao bez honorara. Tako da je, i isto tako, voleo je da pobegne od kuće. Ne da pobegne u smislu da se nikad ne vrati, već jednostavno, kad mu, verovatno se, do sad je ono, ja sam jednom isto tako krenuo, pa se vratio, a Mika sedi pa kaže, šta je? Ne znaš gde ćeš, kaže, pa se opet vratio, odmah se vratio. E, on je jednom otišao i nekog. Seo je u folciku, vozio je u folciku i otišao i nema ga. I mi se poprošili, bio je besa, nešto se naljutio, uglavnom demonstrativno otišao, nema ga jedan dan, drugi dan. Ja sam radio u Vračarskom centru, u Pokrenjskom sumu, ja odao sad, neko Slobodan Tadin je bio, tako sam je, znao sam jer je Slobodan, Mika se izgubio, ne znam šta je s njim. I kroz 2 dana meni javi, kaže, eno ga u Čeredicu, kod Dode Savića, to je bio doktor partizanski, ne znam da neko zna, ali i tamo je, i ja sedem u kola i sad odem, idem da vidim šta, kako, ćutim, ne kažem Lilji, ženi, ništa, i odem, a on, kad me vide, on jedva dočekao, ne kaže, e, dođi da vidiš izložbu aktova, i to je bilo 3-4 prostorije, a on je jednu sobicu imao i tamo je sedeo i u miru pisao. I isto mu se dešavalo da ode u Sremsku Mitrovicu, popio je, ne imamo, ne znamo gde je sve, vraća se sa hrpom papira i onda sedne i lepo sve to slaže i piše i stvara svoju pesmu.
I još nešto reći, svojevremeno, pre tako, možda par godina pre njegovog kraja, ili dok dođe Esenka Maksimović kod njega, da govori. I sad Esenka s njim priča, tako sve, kaže ona u jednom momentu, jebi Miku, gde ti pišeš pesme? Miku kaže, pa za ovim stolom, Draško zna taj sto što je Mika pravio, kaže, za ovim stolom. Jel da? E, pa to je, ja ti kažem da pravi pesnici pišu za takvim stolovima, a ne u Biedermajeru kao tu se ne piše lepe pesme. I tako da je, su to sve bili. I s Mikom je još jedna stvar bila, on je voleo jako puno da usrećuje ljude. Znači da poklanja. Mi smo mi išli u situaciju, ja sam dolazio u situaciju gdje ja idem i kažem još da se si cijeli cipar, da biti dobre su. On kaže mi, aj probaj, ja kažem neću ni da kupi, nema mi para, ne. On kaže, sad ti probaj, ja probam i izađem, kad on treći za mnom donosi i nosi mi cipar. Ili kupi aparat za varenje, idem u rum, kupimo. I vrati se, mislim, naravno, i ja i on smo se plašili da varimo, ipak je to bilo, i on poslije kaže meni, znaš šta, idem ja kod komšije Bože, pokloni Boži, ceo aparat za varenje, hoću da kažem da je bio takva duša, da ako mu ja kažem nešto, da ja mi se skoro često da mu kažem, da mu se nešto dopada, zato što znam da će on otići da uzme. Znači on je bio čudan, s jedne strane je bio pesnik, i to ozbiljan, i najviše najmanje je voleo u stvari da bude jako ozbiljan i u što tem znači on je bio onako onaj tip koji je svima se, mi prolazimo ulicom, on se javlja, ja se javim moj drugi. Kaže, Miko, odno ti poznaješ njega? On kaže, pa ne znam da li ga poznaje, ali verovatno sam ga upoznao i neće da misli da sam mu obražen, pa neće da mu se javlja. I tako smo, mislim, masa, ja ne više, ja sam malo, samo učinio.